Dobro jutro ljudi, evo kod nas je, pogledajte kako je divan dan, prelepo je. Ja sam izašla sa Jovanom da se prošetam na lepi čist vazduh. Ovo na ustima što imam je krema koja, pošto već sam rekla da usne nenormalno jedem, ovo je krema koja će da omekša usne, posle kad me bude bojan šminkao da bude lepo. Tako da ovo ću uskoro da upije. Neće izgledati baš ovako. Današnji dan, dakle, počinjemo. Danas i sutra u stvari imamo probe za majke i snajke, dakle probna snimanja, ali radimo sve u fulu kao da snimamo garderoba, šminka, ono što ćemo pričati u emisiji, dakle voditelj ja i Raša kuvar. Pripremali smo se ne nešto preterano, iskreno, ali nadam se da će danas biti sve dobro. Tačnije, danas ćemo da vidimo u stvari koliko će nam trebati vremena da snimimo u toku dana dve, a koliko tri emisije. Po nekom pravilu bi trebala jedna emisija da se snima dva sata, ona se u eteru emituje sat vremena, ali vidjet ćemo to. Danas i sutra su nam probna snimanja pa ćemo znati nešto više. Dakle, bit će i nerviranja i žurbe i svega i svačega, ali prosto to je tako, to je normalno kada se snima. Mora se biti besprekorno, mora biti sve onako kvalitetno i dobro. Najbitnije je da sam raspoložena, da jedva čekam, a sigurno sam da je i kompletna ekipa koja me očekuje sada uskoro, da je raspoložena i spremna za snimanje. Evo me na putu za studio gdje ćemo snimati danas probne emisije. Ja već malo kasnim, zato što sam pripremila dete za vrtić, sačekala dadilju, ispratila Veljka na trening dok sam sve to pripremila. Doduše, sinoć sam svoje stvari sve sredila za danas da ne bi gubila vreme, ali evo me na putu i stići ću, nadam se, brzo na autoputu sam u Novi Sad, Beograd. Vozim propisana pravila, ne smijem preko toga i nadam se da stižem. Eto, ranije kad sam bila mlađa i brzo sam vozila, ali sada je nešto drugačije. Sada sam odgovorna, roditelj, drugačija je svijest, drugačije čovjek razmišlja. Tako da propisi se poštuju. Nadam se da stižem. Ja tamo trebam biti u 9 sati. Čekaju me stilistkinje da isprobamo sve stajlinge za emisije. I to je to. Javljam vam se kad stignem tamo. Ćao! I evo, danas sam došla na probu stajlinga za majke i snajke. I mogu vam reći da sam oduševljena. Većina stvari su iz Mone, nešto ima i Balašević. Isprobali smo toga dosta, ali evo, ovo je neki uži izbor za par emisija. Imaćete priliku da vidite kako to stoji. Ovo je moj favorit, ove pantalone su mi favorit. I ova haljina, znate kako izgleda ova haljina? Ova suknja je sjajna, ovo sve je lepo, zaista. Sa snajkama. Sa snajkama, kako si rekao, kako da najavim majke i snajke? Majke i snajke. Ovo je inače Bojan će da me šminka. Oh, kao oni ne znaju. Da, pa dobro, znaju, ali neko možda ne zna. Da. A ovo je devojka koja je strah i trepet ovde. I zove se Mina. Ona donosi egzotične ptice. Da, i veoma je draga i mila i lepa. Nikolu, taj mi. E, najgore mi stvar kad mi kaže glede gore. Tako je. A moraš da gledat gore. Pa ti svakako sagovornik je, ne gledaš u oči. Jao, što sam poslovna. Evo nas ljudi u backstage-u, pripremamo se polako za neke probice. Moram da vam pokažem moje čarapice i papuče, oduševit ćete se kakav je to. A, šta kažete? Poslednja moda. Moram da vam priznam da ovi dani kada sam sa svojim ekipom koja me sređe, da ne kažem beauty ekipom. Toliko je opušta, toliko je razteretina. Ne, nego sam poželjela. Poželjela sam. Dugo se nisi? Pa nisam, dugo nisam se šminkala, ne znam. Mislim, za neka snimanja šminkala sam se, za neke
ono, meni stvari, ali za snimanje nisam i nisam snimala baš dugo. Tako da jedva čekam da, ovaj, da počnemo. Jesi da pijem kafu? Smeš, naravno. Da ne dobijem šamar. Kad sam ja bio, molim, pa ti si ta koja mene šamara. Jel se sjećate snimka Bojan i ja kad mi je rekao, ja sam rekla, Maja mi bolje crta. Da, Maja, inače moja drugarica koja inače i šminka, i Maja me nekad tako povremeno šminkala, dok me Bojan šminkao. I rekla sam mu, Maja mi bolje nacrta obrve, šta si ti rekao? Ja sam te šopio. Si ti mene udario? Šta kažeš? Da, on je rekao, šta kažeš, udario mi šamara, ja sam rekao, Maja mu ne. Maja mi bolje crta obrve od tebe. Šta kažeš? Maja mu ne! To je najjači snimak. A imamo još jedan... Kada me šopiš pred premijerom, kada smo snimali komu. Komu, da, sa snimanja imamo onaj kad te jaši. Nešto si mi ostrila, što te želio... Da. Idemo na zemlju i vratimo tamo gde ju ime. Tišina! Evo ti sad. Ima onaj kad te jaši. Krkaš. To je najjače. Pokušat ću da nađem taj snimak, pa ću ovaj izmontirati u ovom današnjem vlogu. Ima na Facebooku, ja mislim. Ima. Ajde. Ajde sam malo ja, jer se tražim na domara. Bojan i ja imamo tako ludih trenutaka, zato što je on takav pozitivan i onda ovaj meni to izuzetno prija, a naše energije se nekako poklapaju. Biki rak su inače, biki rak, ja sam inače rak kao njen supruga, ovaj, a biki rak su kao što vidite dobitna kombinacija i bračna. Tako da ovaj, to je to. Da. Dobro. Ovde su Irena, stilista. Ćao Irena. Ona će biti zadužena za moj styling. Ova lepotica je devojka koja radi sa Irenom i njoj pomaže. Asistent. A ova lepotica sam ja. Tako je. Najgore moguće osobe da snime. Nema veze, bitno je... To je veća trema od toga. Stvarno? Ma kakva bre trema? Trema ne sme da postoji. Ja ću da vam razbijem tremu. Daj rakiju. Zapevaj nešto. Daj rakiju. Šta hoćeš? Evo pevaću ti. Šta želiš? Neku svoju omiljenu. Moju omiljenu? Naravno, pa nećemo sigurno tuđe koje smo tebe. A moju omiljenu, moju koju ja izvodim ili... Koju ti pevaš, koju ja... na nekom albumu? Zato što ja te možem. Da ja krenem. Može, ali zatvori vrata da nas ne čuje niko. Ajde, ti počni. Da nas ne čuje niko, ali gore otvoreno sve. A pogledajte kako nam izgleda. Šta, ajde, čekaj, stavit ću ovo ovde. Ovako mi je lakše. Hoćeš da se prisjetimo mojih priprema za takmičenje iz geografije u osnovnoj školi? Šta je to? Ajde. Pa, ceo album... Dođi i uzim. Ne. Nije to tada bilo, pa mlađa sam ja od toga. Aj, izvinjam se. A koji? Šta? A, refren, aj, može refren. Ajde. Ko da sutra ne postojim, žurim da me zagrliš. Nisam laka, a se bojim da ćeš to da pomisliš. Dok mi u trenutku žara, tvoja burma kožu para. Znam da sam pogrešila, što ti se ne... Predajem, ali se ne... Korona je učinila svoje! Predajem, ali se ne kajem. Što ti se predaje... Ali se neka je... Ti ovde svesno radiš neke stvari u ovoj pesmi. Ajde da analiziramo tekstove tvojih pesama. Nemoj, molim te, to sa Brajom radi. To su, jedno sam pokušala i rekao sam, ovo nije za mene. Znači... Pa znaš šta, da ti kažem, kad sam ono... Imaš prave ženske pesme, sa uvek. Prave ženske. Zato što moje sve pesme nose neke poruke ženama. Da. I ajde, nije 90%, ali... Neka bude 80%, na mojim nastupima su samo žene, a 20% muškarci. Što nije loše, znači da nisi dobra riba. Pa dobro, to sad... Ali ne, stvarno, zato što moje pesme sve nose neku onako dobru i jaku poruku. A valjda me i autori muzike vide tako. Pa zato što si ozbiljna. Posebno Braja, Braja uvek tako, mislim, napisao je pesmu Ne daj se kraljici, mislim to. Ne može biti jača poruka ovaj. E, juče smo, kad smo kod toga, juče smo slušali tu pesmu. Da. I, znaš ono, u kojoj god nekoj životnoj situaciji teško je da si nekako ta Ne daj se kraljice uvijek lepa poruka. Znao je Braja što treba da napiše. Tako je. E, znaš da mi je Marina pisala tri pesme? Ište, vidimo se, onda. E, čao, vidimo se. To je to. Čujemo se, ti mi javi, ako nešto treba, slaću ti ja stikla u Može. Ovo što ti rekao, vidi za dogovoreno. Čao, hvala. Ajde, čao.
Odatle ti ovo? Dodo mi roke švajcarske. Čekaj, šta sam pričala? O tekstovima tvojih restana. Marina mi je pisala tri pesme. Inače, samo sponzorisanu šminku koristimo, znači ovo ovdje što sam stavio iza, to ne smije da se snima. Aha, dobro, izvinjavam se. Znači, samo ovo. Znači, isključivo koristimo Maya Beauty Line. E, Marina šminka je super, stvarno. Jeste. Odlično. Eto, pokazat ćemo sad nešto od nekih Marinih proizvoda. Šta sam htjela da ti kažem, Marina mi je pisala tri pesme sjajne. Dobro, i u bioskop jedno od njih. Jeste, da. Bioskop? Nisi preslušao do kraja, ja mislim. Sad ćemo da slušamo. Ali ćemo pre toga da ugasimo kameru. Da, ne smemo da pustimo to, da. Marina je tri sjajne napisala. Bojan Vasić je radio skoro po sve melodije. Da. On je radio Oslobodi me. Jeste melodija Oslobodi me, da. A tekst je jedan. Viš kako ja pratim tvoju diskografiju, čoveče? Čak i kada smo u svađi, drugarice. Jel' tako? Kontaktirali smo i Braju. On je nešto rekao, videće, probaće, posle toga se nismo ni čuli. Tako da ostalo je tako. Mislim da će za rođendan da izdam jednu pesmu sad. Naravno, ti svaki put. Pa da, to mi je tradicija. Doduše, za prošle nisam, korona se desila i potpuno je sve poremetila, ali sad ću... I to ću neku novu, sad sa jednim novim sa radikom. Neku totalno drugu. Jedan Nikola dečko, što radi za Maju, za Maju, za Saru Jo. Zdravo. Da, znaš kako radi? Mlad momak, fenomenalno. Zove se Dok si tu. Znaš kako je dobro? Dok si tu, dok si tu, niko ne može da stane mi na put. Mnogo je dobro. Onako je mladalačko, moderno, lepo, a u mom sezonu. Tako da to je to, Bokin. Menjala si znači malo pravac i fazon? Pa nisam ništa menjala, ali uvek je lepo kad dobiješ neku novu sezonu, znaš? Jesi. Da. I tako. Dobro, ajmo da se šminkamo malo ozbiljnije. Ja dižem kredit. Ja dižem kredite. Kad me već pitaš. Mogla bi da mi popuniš ovo da preprodam negde. Fali mi za učešće. Pa zaradit ćeš sad u ovom serijalu. Pa normalno! Evo, to je to, volim. Šta radimo? Kaži lepotice moja. Drugarice najbolje. Da. Učite dana najbolje drugarice. Da. Posle Mine. To se čekalo. Snimat ćemo danas probu prve epizode. Dobro. Po realnom tekstu. Dobro. I sutra probu drugu i treću epizode po realnom tekstu napisanom za prave porodice koje nam dolaze u prvi. Dobro. Tako da ćemo u stvari biti ova neka vrsta generalne probe. Da. Da ćete se ti, Raša, upoznati sa stvarnim stvarima koje će se dešavati. Dobro. Teško nama, imamo tekst i to. Evo ga. Da. Sve ću dobiti na mail, sad je ova neka hardkopija. Da, prođi kao lepo. Dobro. Ali mislim da je ovo nešto što je vrlo u duhu da, da, da. Komunikacije i da će to da se pretopi u svakoj epizodi, sve bolje i bolje u smislu. Pa i ja se nadam. Interakcije sa kandidatima. Da. To prosto ne može da... A jel imamo danas ovde kandidati ili smo mi sami bez njih? Mi sada imamo kandidate koji će kupiti kandidati. A joj da, rekli ste mi to, dobro. Koji će kupiti i sve će se ponašati apsolutno identično kao da je realno. Dobro, super. Danas imamo plan da snimemo jednu celu, sutra. Dobro, dogovoreno. Hvala. Dobro veče i dobro nam došli u najuzbiljiviji porodični show do sada. Majke i snajke. Majke i snajke od uvek ratuju, ali ne i kod nas. Kod nas se varjače odružuju, a kuva se složno, hrabro i svim srcem kao pravi tim. Studio. Extensions. Uvijek da vozim sama kola. Sada idemo u kurir da snimimo Raša i ja neke najave. Evo ga Raša, ćao Raša.
da snimimo najave za Majke i Snajke i onda se vraćamo u halu 5 da nastavimo naše snimanje, tačnije probu za petak koji nas očekuje. E, samo da promo, da ne bude, samo ovako, recimo, opet, bez ovog napreda. Aha, da ne bude vrdanja. E, samo zbog šarca, eto. Tako je. Bravo. Vi umete sa markerima, to je super. Bravo. E, super, ajde snijemo. Imamo jednu regulare promo, Seka Aleksić, Namik. Može? Može. Akcija. Je bio Namig, ja može i osmeh? Nije bio Namig. Ajmo i Namig. Imali smo strogu seku, ajmo sad Namig i osmeh. Aha, može. I akcija. Top! Top. Stop, kupljeno. E, imali ste priliku da vidite kako izgleda snimiti promo materijal, tačnije najave za televiziju Kurir i za projekat Majke i Snajke. Ja sam svoj deo završila, tačnije idem da se fotkam, a Raša će sada da pokaže svoje glumačko umeće. Izvolite, Rašo. Hvala. Znao sam ja njemu još 200 dana. Evo, završili smo snimanje na Kurir televiziji, jedno divno iskustvo. Kada su ljudi profesionalci, onda uopšte nije teško sarađivati i nekako sve ide lako i brzo, a nama znači da bude brzo zato što nas sada u hali 5 očekuje naš studio gde radimo prvu emisiju koja je probna, ali mora da bude sve u fulu, od šminke do frizure, do garderobe, do komunikacije između mene i Raše, takmičara i tako dalje, produkcije, svega onog što je izuzetno važno. Dakle, ako svi budemo radili svoj posao kako treba, tako će da ide i vetar. I bit ćete i vi zadovoljni na kraju krajeva, a to jeste cilj. Da vi koji gledate budete zadovoljni. A ja sam sigurna da hoćete, jer već na startu se nekako zna otprilike unapred kako će to sve da izgleda. Veoma je bitno da su ljudi svi profesionalci, a jesu. Tako da očekujem najbolje. Idemo sada na snimanje, pa ćete vidjeti eto kako to tamo izgleda. Ajde, ćao! Ide se 6:05, bravo. Raša? Raša. 17. 36, dobar sam, dobar sam. Zdrav sam. Jesi nam ovo prijatelj? Nisam. Kako ti si ti me kuk? Mislim, nikad smo miksali od vaša. Proba dva! Izađi, Miljane. Dobro. Ide muzika. Ide kran za početak. Dobro večer i dobrodošli. Najuzbudljiviji šov. Majke i Snajke. Majke i Snajke, ovo je kraj. Ćao, dragi moji, evo došla sam kući, naravno, spremila sam večeru, završili smo i sada su moji ukućani, tačno moj muž poželeo da jede palačinke i evo, možete da vidite pripremu palačinak, evo tu je i Jaki. Ćao, Jaki. Jaki uživa gleda neki crtač, evo ga Jovan. Ćao, Jacko. Ćao, Andrzej. Eno je Jocka, krije se tamo iza, Jocka. Ne znam, da li treba da se snimi ili smeta? Da. A evo ga Jocko, vidite Jocko. Ej!